Evo, ja zaista mogu da kažem i neku ekskluzivu za večeras. Nije samo ideja male scene, mislim da smo našli način da već ove godine pokrenemo postupak za izgradnju te male scene. Sledeće nedelje možda već očekujemo građevinsku dozvolu i ja se nadam da ćemo ove godine to završiti, a od sledećeg proleća krenuti tamo da kreiramo programe. Dakle, od ideje do realizacije prošlo je, proći će, nadam se, minimalno vreme i to je samo dokaz da ono što mislimo, mislimo zaista i ozbiljno da sprovedemo. Znači, možemo da se radujemo možda i nekim letnim pozorišnim festivalima, nekim kamernim nastupima, svakako, tako? Svakako mi to, zbog toga i radimo, i zbog teatra, kamernih nastupa, literalnih sekcija i naravno muzike, to je